Poštovani slušalci i gledalci, bojkot. Zašto bojkot? Zato što su ovi izbori na svim nivoima, dakle što republički, što ovi lokalni, protivustavni i protivzakoniti. Ne želimo da budemo deo mafije. Svi koji učestvuju na ovim izborima pridružit će se mafiji u kršenju ustava i u kršenju zakona ove zemlje. A zašto? Da bi navodno sutra svima nama bilo bolje. Poštovani slušalci i gledalci, zapitajte se, da li oni koji krše ustav i zakone mogu da vam donesu boljitak? U ovom trenutku, osim bojkota, a to znači ne pristajanja da budeš član mafije, nema drugog ni boljeg rešenja.